čuva, čuva. Eno vidiš ono crnu, ono ceta od. Ono. Ceta od. Ne mogu biti sutra, ne mogu sutra spasti njegova. Spasti nego, jesu bogati. Oni mali ceti. Mali. Jesu bogati. Dalje nećeš moći. Samo preko mene mrtvog. Dalje nećeš moći. Buši! Buši! Ode on preko tebe! Leži tome ne daj! Ne daj njemu! Ovaj se ne mene zaustaviti. Malo uletio znam. Koliko ovdje ima tulumaži? 20. Puno, brate, puno.